Hvala puno, poštovani narodni poslanici. Ja ću ukratko samo oko ovih neistina i oko laži kada je javni dug Republike Srbije u pitanju. Ja ću se nekako i nadovezati na ono što je kolega, odnosno poslanik Jovanov i rekao. Da bi svi razumeli i da razbijemo tu famu na kraju krajeva oko javnog duga, jer moja poruka građanima Srbije je da su naše javne finansije izuzetno stabilne, javni dug apsolutno pod kontrolom uprkos ogromnoj globalnoj ekonomskoj krizi, a s druge strane naša zemlja se i razvija i gradimo autoputeve i gradimo brze pruge. Iz informacije za one koje nisu znali, postoje brzi vozovi od Beograda do Novog Sada koji idu 200 km na sat, toga nikada nije bilo u našoj zemlji. Imamo mrežu autoputeva koju smo već izgradili i koju dalje nastavljamo da gradimo. Pred vama danas su samo tri zakona koja nam upravo omogućavaju da nastavimo gradnju Moravskog koridora, Ruma-Šabac-Loznica i Dunavske magistrale. Dakle, od toga ne odustajemo i to je naša ekonomska politika i veoma je to važno naglasiti. Međutim, da bi razumeli oni koji ne razumeju ekonomiju precizno oko javnog duga, ja ću još više, uvaženi kolega Jovanov, uprostiti. Zamislite da zarađujete da vam je prihod 5 dinara i zamislite da dugujete takođe 5 dinara. Dakle, u velikom ste problemu. Zaradite 5 dinara, sve što ste zaradili vratite zbog duga, ostaje vam apsolutno ništa. Zamislite situaciju da zarađujete 10 dinara, a da vam je dug ostao isti, 5 dinara. Dakle, 10 ste zaradili, 5 ste vratili, ostaje vam 5. Zamislite da zarađujete 1000 dinara, a neka bude isto da je 50% dug. Dakle, vraćate 500 dinara duga, ali vam je ostalo 500 dinara. Dakle, bruto društveni proizvod Republike Srbije 2012. godine bio je 33,4 milijarde evra. Ove godine je prešao cifru od 60, izvinjavam se, prošle godine je prešao cifru od 60 milijardi, ove godine će biti 68 milijardi evra. A naš udeo javnog duga u BDP-u na današnji dan je 51,7%. U petak, s obzirom da nam dospeva jedna obveznica iz 2016. godine, kada vratimo tih čak 95 milijardi dinara, imat ćemo udeo javnog duga u BDP-u 50,5%. Dakle, skoro 50% u odnosu na nivo Maastrichta koji je 60%, u odnosu na prosek Evropske unije koji je 95%, u odnosu na ostale i velike razvijenije zemlje od nas, i Francuska i Nemačka i tako dalje, koje su 120, 130, 150, Italija ako se ne varam i tako dalje. Dakle, jedna mala Srbija je mnogo ekonomski stabilnija i od mnogo jačih i većih zemalja. Znate li vi, uvaženi narodni poslanici, poštovani građani Srbije, koliki je javni dug jedne Nemačke? 2,4 milijardi evra. 2,4 milijardi evra. 2,4 hiljade. Hiljade milijardi, izvinjam se. 2,4 hiljade milijardi evra. I sada, da ne znate o kojoj se zemlji radi, da ne znate broj stanovnika, da ne znate projekte koji rade, da ne znate visinu plata, visinu penzije i tako dalje, vi biste rekli, čekajte, pa ta zemlja je u velikom problemu. A udeo javnog duga u BDP-u Nemačke je negde oko 60%. Dakle, ta zemlja nije prezadužena. I zato da naučim ponovo one koji ne znaju, nikada se ne gleda apsolutni iznos javnog duga, gleda se udeo u BDP-u, novac i koji uzimamo i za koji se zadužujemo i kredite koji uzijemo, ulažemo u ono što utiče na rast našeg BDP-a, što utiče na kvalitet života građana. Siguran sam da se svako od nas nekada provoza u nekom trenutku i autoputem Miloš Veliki i obilaznicom sada oko Beograda sektor B koji smo završili i krakom ka Bugarskoj koridora 10 i kraku ka Makedoniji i velikom broju drugih puteva koji smo napravili, koji se prave ili su pak se vozili brzim vozom od Beograda do Novog Sada, jer pre samo par godina to je bila misaona imenica za sve nas da ćemo imati brze pruge, a da znate i kao što znate, ta brza pruga sve do Budimpešte se gradi i bit će gotova početkom 2025. godine. Dakle, naša ekonomska politika i ekonomija nije ni igra, nije ni predmet i ne treba bar da bude predmet ni besmislenih laži i neistina, je veoma ozbiljna i odgovorna stvar. Srbija u ovom trenutku i dalje ima pozitivan rast BDP-a,
uprkos ogromnoj ekonomskoj krizi, uprkos činjenici da je već jedna Nemačka dva kvartala za redom negativna, dakle ušla je u recesiju, uprkos činjenici da je Eurozona takođe već dva kvartala za redom negativna u smislu rasta, dakle ušla je u recesiju, jedna Srbija se upravo zahvaljujući investicijama u infrastrukturu, u zelenu agendu, u vodovod, u kanalizaciju, kanalizacija koja se radi u celoj Srbiji zajedno sa fabrikama za pročišćavanje otpadnih voda, ono o čemu i premijerka pričala, nove investicije u naučno-tehnološke parkove. Ja hoću da podsjetim građane Srbije i vas takođe, evo za mesec i po dana idemo sa povećanjem plata za naše prosvetare, za one koji su zaposleni u medicini, dakle oni koji rade u medicinskim ustanovama, medicinske sestre, tehničari, negovateljice u centrima za ustanovama socijalne zaštite. Njima sledi još jedno povećanje plata od 10% od januara, od 10% povećanje plata i za sve ostale zaposlene u javnoj upravi. Našim najstarijim sugrađanima ide vanredna indeksacija penzija 5,5% od 1. oktobra, onda još najmanje 14,5% od 1. januara. Ako pogledate, evo samo za penzionere, dakle povećali smo prošle godine penzije za preko 20%, sa ovim povećanjem koji je takođe preko 20%, kumulativno, dame i gospodo, uvaženi narodni poslanici, samo su penzionerima penzije povećane za 55% u dve godine. To se nikada desilo nije i već za 5,5 meseci imaćemo prosečnu penziju u Republici Srbiji 390 evra. Samo poređenja radi, 2012. prosečna penzija u Srbiji bila je 205 evra. Dakle, ogromna promena. Nikada veće penzije nisu bile, sigurne su, bezbedne, najmanje doprinose imamo iz budžeta prema PIO fondu. Zašto? Pa zato što imate ogroman broj zaposlenih u Srbiji, nikada veći, koji upravo doprinosi kroz poreze i doprinose budžetima i Republike Srbije i PIO fondu i na takav način gradimo održivi sistem razvoja naše ekonomije. Tako da, dame i gospodo, još jedna lekcija, osim ove koju sam rekao, kada govorite o finansiranju infrastrukturnih projekata, jedan od prvih, da kažem, pravila onih koji se bave finansijama je da ročnost kredita treba da odgovara ročnosti ili dugoročnosti investicije. Dakle, nikada iz tekućeg keša, tekuće gotovine ne finansirate dugoročne projekte. Upravo je to politika koju radimo. Dakle, radimo odgovorno, radimo precizno, vodimo računa o svakom dinaru, zato trenutno imamo 650 milijardi dinara na računu. Nikada više, apsolutno smo likvidni, sve svoje obaveze isplaćujemo na vreme, pa upravo zato što sam sada objasnio, ne slušate. Dakle, nikada dugoročne projekte ne finansirate novcem sa računa, nego dugoročnim izvorima finansiranja. Tako se to, znate, radi u svetu, tako se to radi u ozbiljnim ekonomijama, a ono što je posebno važno, mi kroz našu ekonomsku politiku rezultat ostvarujemo. Dali smo obećanje 1000 evra prosečna plata do 2025. biće ispunjeno. Dali smo obećanje 450 evra prosečna penzija, u toku smo, po planu, biće ispunjeno. Gradimo i ne kasnimo ni u gradnji jednog autoputa, jedne brze saobraćajnice, zelene agende. Imate i nekoliko ovde projekata koje su važne za naš energetski sektor. Dakle, bavimo se onim što je važno za građane Srbije. I konačno, ono čemu je premijerka i pričala, imate pred sobom i zakon o jednokratnoj pomoći majkama, dakle za svu decu, za sve majke do 16 godina. Vlada Republike Srbije, država Srbija, naša, vaša zemlja isplatit će do kraja septembra 10.000 dinara jednokratnu pomoć. I ako vratimo sada film u protekle 3 godine, kada pogledate koliko smo dali, koliko smo pomogli kada je krenula korona, dakle onih 100 evra ako se sećate, pa kada smo pomagali jednokratnu pomoć, kada smo isplaćivali nekoliko puta penzionerima, samo prošle godine smo 3 puta našim mladijima od 16 do 29 godina isplatili jednokratnu pomoć. Nikada nismo stali ni u jednom trenutku sa investicijama. Iz dana u dan, iz meseca u mesec, iz godine u godinu povećavamo i podižemo i plate i penzije, dakle životni standard građana Srbije. Gospodo, s druge strane, upravo ta ulaganja su nama omogućila rast BDP-a. Iz rasta BDP-a onda finansirate i izgradnju infrastrukture, povećanje plata. I pogledajte samo rezultat prošle godine. Nama su strane direktne investicije iznosile 4,4 milijarde evra prošle godine. Rekord, uprkos krizi, a pogledajte krizu kakva je, koja lomi i mnogo jače i veće ekonomije od naše. Godina dana pre toga
stranih direktnih investicija u Srbiju bilo je 3,9 milijardi. Tada je to bio rekord. Godinu dana pre toga 3,8 milijardi. Tada je to bio rekord. Dakle, uprkos toj krizi, Srbija je postala atraktivna, postala je konkurentna, postala je pravo i najbolje moguće mesto za ulaganje, zato nam je nikada manja stopa nezaposlenosti, zato na kraju krajeva i radimo ovo što radimo, a to je da kroz dalje ulaganje u infrastrukturu, kroz dalje podizanje plata i penzija hoćemo ne samo našim mladima da obezbedimo bolje i lepše mesto za život, nego da podignemo kvalitet života u Srbiji u celosti, kako bismo imali još više investicija, još više brzih vozova, još više kilometara novih autoputeva, i to je politika od koje nećemo odustati. Na kraju krajeva, ne kaže to Siniša, ne kaže to Ana ili bilo ko drugi, to potvrđuju sve međunarodne finansijske institucije, uključujući i naš kreditni rejting koji je, dame i gospodo, kao što znate, samo jedan korak od investicionog. To nikada u istoriji Srbije nije bilo i to je najveći i najbolji pokazatelj naše makroekonomske stabilnosti. Hvala puno.